Meni je stvarno izuzetno zadovoljstvo da otvaram današnju konferenciju. Rattle generalno želi da bude prisutan i da razgovara i sa internet zajednicom. Rattle, kao što vjerojatno znate, postoji već 10 godina. Inicijalno smo krenuli iz telekomunikacija, vremenom su nam dodavali određene delatnosti, tako da sad pokrivamo i poštanske usluge, a od negde početka ove godine i informacijnu bezbednost, što možda i vama je najinteresantnije. I to je nešto o čemu ćemo svakako i zajednički razgovarati i dogovarati u narednom periodu. Što se tiče sektora telekomunikacija, mi smo jako ponosni na činjenicu da ovaj sektor već godinama beleži rast, uključujući i prethodnu godinu, i taj rast se ogleda ne samo po pitanju prihoda, već i po pitanju broja korisnika. Jeste da određene tehnologije izumiru, poput dial-upa, da možemo zvanično da kažemo da ta tehnologija ne postoji, ali prosto sve druge tehnologije i servisi se pojavljaju, i to je ono što je jako ohrabrujuće. Ja bih hteo da pre svega pohvalim organizatore ovog skupa i da budem dovoljno hrabar da ih nazovem vizionarima, a sad ću da obrazložim zašto. Pre nekih 15-20 godina, kad su telekomunikacije izašli iz poštanskog sektora, one su vrlo brzo se razvijale i postale mnogo značajniji segment nego poštanske usluge. Sledeće nedelje imamo još jednu konferenciju u našem gradu Postel, koja je namenjena baš za poštanske usluge, i tu se okuplja negde oko 200 učesnika vezano za poštanske usluge. Taj broj učesnika je pre 15 godina bio daleko veći. Danas smo imali otvaranje konferencije Telfor, gde je preko 1000 učesnika bilo prisutno, međutim pre 10 godina taj broj učesnika je takođe bio značajno veći. Danas se nalazimo u jednom izazovu, a to da su internet tehnologije te koje dominiraju i koje će dominirati u odnosu na klasične telekomunikacije, tako da je moje predviđanje da u stvari ljudi koji organizuju ovaj skup predstavljaju vizionare, u smislu da ja procenjujem da će broj učesnika u narednih godina ovog skupa daleko nadmašiti skupove koje se odnose samo na ranije poštanske usluge, a danas se odnose na klasične telekomunikacije. Mnogo stvari ima o čemu treba da se razgovara. Evropska unija je septembra ove godine izašla sa novim regulatornim okvirom koji se odnosi na sektor elektronske komunikacije, ali koji naravno dotiče, prosto je to toliko isprepleteno da nemoguće je izdvojiti internet servis kao zasebno. Mi se nadamo da će deo tih regulatornih mera biti transponovan u naše zakone. Trenutno su na javnoj raspravi zakon o elektronskim komunikacijama, koji mislim da je jako bitan sistemski zakon za određene stvari. Mi želimo da regulatorno pratimo ono što se dešava u Evropi. Mi ćemo svakako i sugerisati ministarstvu da određene stvari koje su najaktuelnije ubace i u sadašnji, odnosno budući zakon o elektronskim komunikacijama, zato što nema potrebe da se previše čeka za određenim stvarima, jeste da mi kaskamo u određenim privrednim granama za razvijenim svetom, ali u ovom sektoru mislim da smo sasvim zreli da možemo dosta tih mera i dosta diskusija koje se trenutno radi u Briselu i svuda, da transponujemo naš regulatorni okvir. Još jednom se zahvaljujem na pozivu organizatorima i želim vam uspešnu i dugoročnu konferenciju. Hvala.